Da. Sad na novom albumu isto radiš par bit, ono, mislim, reka si... Evo, imam podatak od 14 pisama, 11. Deset. Imam jedno od Kid 2. Aha. Vanje. Ima, znači, 3 i 3 od Mrakovčića. Da. Je li se za album, kako još druga gostovanja spremaju, će biti onaj nekih ono, gostiju, je li to koji? A na albumu imam Mageljana i Kanđiju. Super. To se onako dogodilo isto neplanirano praktično. Dobro, Mageljano, dosta je, i sad je, danas je u Splitu. Ovi, dođe tu, pa možeš ga zvati. Ne, on je biti često u Splitu. Pa često, sestra mu je tu. Ovi, gušta čovjek, malo se kupa, malo šeta diš po morjanu. I ono, naletija je kao nešto, slušali smo neke bitove i ovi, kao, sidija mu se bit, ne, odmah je par dana, ono, već snimio vers. To mi je, znači, zadnja stvar na albumu. I praktički on zatvara album, jel? Što mi je posebno drago jer ovi, ne znam, Mageljano je ono, ne znam, znaš, nemam puno nekih, nešto najbliže što mi je kao neki ono, uzor, kao, ne znam, možda pred velika rič, ali... Da, je Mageljano je tu ono, i taj kako ostaja trag, ono, u hrvatskom hip-hopu, ono. Ne, ono, toli, ono, kao osoba. Da, dok to ono, također, ne, ono, car je lik, kao, ali je lik, ono, je. Što se tiče repa i pogotovo ovaj sjaj, mislim da je to, ono, maestralno, znači tu je, ono, to je, ono, već repa koja šta diše, to je baš, ono. Da, je, to je dobar opis, je. Ajde, prije nego što krenemo.